Poštovani prijatelji, reći ću vam nešto o Hertz programu. Dakle, šta Hertz program jeste, a šta Hertz program nije. Dakle, Hertz program nije apstinencija. Da obrazložim. Verovatno su mnogi od vas imali pauze u kockanju, dakle, od jednog do drugog kockanja, da je nekad prošlo 3 meseca, 6 meseci, godinu dana, dakle, da niste kockali. Tada ste bili u nekoj apstinenciji, međutim, apstinencija, ukoliko se vi niste promenili, ukoliko je ta apstinencija jedan vid stanja da vi trpite nešto ili da osjećate neki gubitak zbog nekockanja, ukoliko ste i dalje nervozni, razdražljivi, ukoliko se vaše neko ponašanje nije promenilo, ukoliko niste izgradili neke veštine i ukoliko kvalitet vašeg života nije bio drastično bolji, ta apstinencija je samo jedan vid mučenja. I da li ćete vi kockati danas, za 5 dana, za 10, ili ćete kockati posle mesec dana, 2, 3, tu nema neke velike razlike. Razlika je samo u tome, kockate, ne kockate i kraj, rešavate problem. Dakle, sama apstinencija, period od jednog do drugog kockanja, faktički nije nešto što je sastavni deo programa Hertz. Hertz nije nezadovoljstvo. Hertz nije osuđivanje. Hertz nije nerazumevanje. Hertz nije zabrana slobode. Da li znate nekog roba, dakle, ko je bio zadovoljan? Nema ga ni u književnosti, ni u pričama raznoraznim, znači toga nema. Znači, zabrane nisu sastavni deo rešavanja problema. Hertz takođe nije nadziranje i kontrola 24/7, jer to samo stvara dodatno nezadovoljstvo. Ja sam siguran da se slažete sa ovim što sada govorim, ako ka vama idu pitanja tipa gde si bio, zašto si zakasnio pola sata, a gde ćeš sada, a da li zaista ideš sa društvom, mislim, jednostavno to stvara neko nezadovoljstvo i neku nervozu pod uslovom da vi jeste ispravni. A naravno, druga strana ima potpuno pravo da vama postavlja ta pitanja, jer sve ono što znaju ranije, dakle, kada je kockanje bilo prisutno, to je da ste bili neispravni i sa punim pravom to pitaju. Međutim, onda dolazi do jednog potpunog nerazumevanja, vi ste ispravni, a dobijate potpuno identično ponašanje od strane vaših najbližih kao kada ste bili neispravni. I onda između te ispravnosti i neispravnosti vi birate neispravnost, jer se ništa nije promenilo, dakle, kod te druge strane. Hertz nije laž. Hertz nije medikament. Jer za samo kockanje ne postoje pilule, ne postoje blokatori koji to rešavaju. Hertz nije blokada. Nama dolaze mnogi ljudi koji su vrlo inteligentni i koji imaju jako velike kapacitete, lične resurse, ali su u blokadi. Tako da se svaka zdrava informacija jednostavno odbije od njih, odlaže i onda jednostavno se ne uklapa u taj kompletni tajming kada može da se realizuje. Znači, mora prvo doći do te deblokade. Hertz nije život u sivoj zoni. Svi vi koji ste kockali, koji ste bili u problemu, znate o čemu govorim i šta ta siva zona podrazumeva. Hertz nije život od danas do sutra. Mi to ne podržavamo ni na koji način. Hertz nije depresivnost, Hertz nije anksioznost, Hertz nije agresivnost. Iako nama dolaze ljudi, kada se radi to osnovno testiranje, osnovna dijagnostika, dolazi se do toga da većina momaka, negde 80%, već imaju povećane skale depresivnosti i anksioznosti. Iz toga treba izaći, to treba sve vratiti u normalu. Hertz nije agresivnost, Hertz takođe nije ni pasivnost.
Herc nije narušeni porodični odnosi. Herc nisu neprospavane noći, herc nisu dugovanja, herc nije otpisivanje odgovornosti, da je neko drugi odgovoran za ono što ja radim. Ne, sami smo odgovorni. Možemo da budemo nezadovoljni, možemo da uđemo u razgovor, što se ovde i uči, da se izborimo za svoje prava, da se izborimo za svoje mesto, da se izborimo za svoju slobodu, ali moramo da budemo jako odgovorni prema svemu tome, da bi to zadržali i sačuvali. Herc nije laičko pristupanje problemu, jer ovde radimo paralelno na dva fronta. Jedan je onaj na osnovu ličnog iskustva koje sam ja prošao, koje sam napisao, dakle, kroz te 3 knjige, film, ulog, izgradnja mehanizama odbrane, a sa druge strane tu je i stručna pomoć u vidu i porodičnih terapija, u vidu izgradnje mnogih mehanizama odbrane od samog kockanja, ali i jačanje zdravih vaših kapaciteta. Ali važno je da ovo što sam vam sada rekao, dakle, to herc nije. Ajde da vidimo šta program Herc Time-a jeste. Znači, šta je ono na čemu se radi? Osnovna stvar, to je dobitak zbog prestanka kockanja. Da se ne osjećate da ste na nekom gubitku i kao što kažu momci u početku programa, osjećamo neku prazninu zbog nekockanja, osjećamo da život nema neki smisao. To je zbog toga što ste danima funkcionisali od danas do sutra, zato što ste naučili da živite pod nekim presingom, pod nekim pritiskom i onda odjednom, kada se sve to spusti sa neke granice na skali do 10, kada se spusti na normalan nivo 1 ili 2, jednostavno vi osjećate to kao neki gubitak, ali to je u startu. Kasnije, dakle, će se to promeniti i naravno bit ćete jako zadovoljni, to će biti dobitak zbog prestanka kockanja. Herc je jačanje zdravih kapaciteta. Svaki čovjek ima kapacitete. Ja ću vam kasnije u narednom videu ispričati jednu priču koja to oslikava, a koja je zaista jako, jako dobra i sa kojom se svi ljudi apsolutno slažu i prepoznaju u njoj. Znači, jačanje zdravih kapaciteta. Herc je ključ za kvalitetniji život. Ne za jedno, kako bi narodski rekli, životarenje, nego za jedan zaista pun život, kvalitetan i da možete, dakle, da budete automatski zadovoljni. Ako ste zadovoljni, nivo vašeg samopouzdanja i samopoštovanja će biti neuporedivo veći, a onda će vam kocka kao alternativa jednostavno biti suvišna i nepotrebna. Herc je puna svesnost i prisutnost. Herc je novouspostavljeni sistem vrednosti. Svi vi dobro znate da je sistem vrednosti narušen kod svakog kockara. Znači, treba uspostaviti novi sistem vrednosti, Herc to jeste. Herc je pronalaženje mere. Herc je izgradnja sopstvene filozofije. Dakle, to nije kopiranje nečega. To je izgradnja sopstvene filozofije, nešto što će vama biti prihvatljivo i nešto što će biti samo vaše i sa čime ćete vi moći da upravljate. Herc je razvoj i primena životnih veština. Herc je sloboda izbora. Da ne morate zbog prošlosti i svih onih ružnih stvari koje ste radili, da kada vam neko kaže odmah skočite 2 metra da to uradite, da imate pravo da kažete ne, ali je bitan način i bitno je kako ćete to reći. Dakle, da to bude prihvatljivo i vama, ali i drugoj osobi. To ćete naučiti sve u okviru Herc programa. U okviru Herc programa ćete naučiti, dakle, da je Herc pitanje lične odgovornosti, da je Herc doživljaj kontrole nad sopstvenim životom i sopstvenim umom. Jer je um jedan od najvećih problema, dakle, kada se radi o problemu patološkog kockanja. Kao što je ona narodna izreka bi rekla, dokon um je đavolje igralište. Uradit ćemo to da vaš um ne bude više dokon.
HERS program je, kao što sam malo čas i rekao, i više samopoštovanja i samopouzdanja. Ali HERS je i život od danas za sutra. Dakle, ne do sutra, nego za sutra. I sami znate kolika je to razlika. HERS je takođe mentalna gimnastika, a to je ono što ćemo tražiti od vas, što se budemo dogovorili sa vama, da se primenjuje 10 minuta u toku dana. Da radite na sebi kako bi jednostavno bili utrenirani za sve svakodnevne izazove kojima smo izloženi svi mi. U okviru HERS programa takođe je bitna i komunikacija, tako da se prolaze i treninzi asertivne komunikacije, emocionalne pismenosti. HERS je takođe želja za promenom, HERS je motivacija, HERS je dobitak. Znači, može sada da vam bude jasno sa jedne strane šta HERS nije, a šta HERS jeste. Mislim da bi svi vi voleli da funkcionišete po ovim, da kažem, modelima i da zaista svoje kapacitete koje imate stavite u funkciju i da budete fair prema prirodi koja vam je dala sve te kapacitete, a koje ste vi dozvolili da se ukorene i da jednostavno ne daju plodove. To mora da se promeni kako bi vi bili srećni i kako bi bili srećni svi koji vas vole, koji su u vašem okruženju. Jedan veliki pozdrav od mene.